Nažalost, po starom lošem običaju sa gostovanja dolazimo bez pobede, što najgore dolazimo sa ubedljivim porazom, iako nismo zaslužili igrom tokom većeg dela susreta. Zna se da su ta stvari igra 40 minuti, da mora se borimo do poslednje sekunde. Mi smo na svakom gostovanju do sada na poluvremenu ili bili priključki ili smo imali mi neku razliku. I protiv Spartaka smo odradili prvo poluvreme sasvim korektno, bili smo pri kraju druge četvrtine 9 razlike, završili smo poluvreme sa 2 poena prednosti za nas, održavali se u egal utakmici do sredinom treće četvrtine. Nažalost, moram da spomenem i sudije koje su veoma perfidno sudile i koje nisu dozvoljavali kad smo mi imali neku igru. U stvari, igrali smo sasvim korektno, kad smo trebali da se odlepimo na veću razliku sa više odluka na našu štetu, nisu dozvolili da se odlepimo i držali su Spartak u egal nekoj utakmici. Nije to, jeste neko opravdanje, ali ne može to da bude opravdanje da se izgubi u velikom razliku. Kasnije smo sasvim pali, nismo imali rešenja. Protiv njihove odbrane nismo u nekim situacijama, ono što smo znali za njihove te otvorene šuteve, da ne smemo da dozvolimo šut za 3 poene, da ne smemo da dozvolimo njihove lake poene posle kontra i polukontra, oni su to odradili, baš smo potpuno pali. Ne mogu sad da se vadim i na to da nismo bili kompletni, da nam dva bitna igrača nisu bili u timu, jer uvek smo govorili da 12 igrača koje su na trenu da pružaju maksimum i da tu nema velike razlike za nas. Moramo da vidimo i nađemo način da izađemo iz ove priče kad je gostovanje u pitanju, da moramo da odigramo mnogo bolje nego do sada što smo radili, da verujemo da možemo da izađemo sa svakom ekipom na kraj. To smo sad pokazali, mislim da ekipa Spartaka nije bolja od nas. Nije bolja bar što se konačnog rezultata tiče, da to bude ubedljivo. Nažalost, desilo se opet isto i nadamo se da ćemo da uradimo nešto, da promenimo ta naša shvatanja kad je gostovanje u pitanju. Dolazi nam sledeća utakmica protiv Šapca, ekipe koja ima pobedu manje od nas, ekipa koja je pojačana sada sa iskusnim trenerom Milovanom Stepandićem, koji je posle otkaza u Metalcu ponovo u klubu. Ekipa koja je loše krenula, loše startovala, na kraju je dobila zadnje 3 utakmice na domaćem terenu, dobili su protiv velikih favorita, protiv Radničkog Brenovca, na zadnjoj utakmici dobili su Jagodinu, znači ekipa koja je za respekt. Još nemamo informacije o njihovoj igri, prilike znamo neki njihovi igrači iz drugih klubova. Ono što je najbitnije, to je da ćemo, da ja se nadam, damo maksimum na toj utakmici, jer je to direktan konkurent. To su mnogo teže utakmice nego kad igraš protiv favorita. Nadam se da ćemo da budemo kompletni, da ćemo da odradimo to što smo planirali, što smo zamislili. Pozivam publiku što većem broju da dođe, da nas podrži, i uz borbenost i zalaganje ja se nadam da će da bude rezultat onako kako bi trebao, da koji bi nama najviše odgovarao.